Slušaj sad ovo. Da li možeš da mi nabrojiš top 10 zemalja u kojima se engleski najbolje priča, a da im nije primarni jezik? Da Znači nije materni. Neke skandinavske zemlje da nisu. I jesu. Švedska, Švedska je tu. 6. mesto. Norveška, 5. mesto. Danska, 4. mesto. aj sve da ih nabrojim. Holandija, Holandija je na 1. mestu. prvo mesto. Da, oni imaju dosta. Oni su baš dosta, dobri. da, dosta imaju. Ali jednu sam zaboravio, Finska. Nije Finska. Nije tu. Aha. Oni su malo drugačiji. Jesu. Jesu. U suštini jesu. Malo Indija. Ne. Pazi, uglavnom su iz Evrope zemlje. Jedna je iz Afrike. Da nije Egipat. Ne. Nije. Koji je isto germanski jezik. Nemački. Da, Nemačka na 10. Austrija. Ona je na 2. mestu. Austrija na drugom mjestu Da. sa engleskim. Da. Wow. Ostalo ti još 3., 7., 8. i 9. Španija. Ne. Portugal. Tako je. 8. mesto. Ajde reći ti to. Singapur. Zato što je baš dosta jeste, stranaca. Jeste. I tu je A u trgovina, Evropi ti je biznis. ostala još jedna zemlja tu oko ovih svih koje si nabrajao. A neku sam zaboravio, ne znam, Belgija da nije. Belgija je znači na 7. mestu i ostala U ti Africi, u ova. Africi. Da nije Nigerija, nije. Ne. Jao bre, Južnoafrička republika. Južnoafrička republika, Jao, izvinjavam se, stao mi je mozak.